Pripremamo se da putujemo na još jednu destinaciju u nizu. Ovog puta idemo za grad Užice. Domaćini su, pozvali su nas, tamo se održava dečiji festival. Ujedno zahvaljujem se gradu Užicu, takođe zahvaljujem se opštini Leposavić, koja nam je omogućila i ovog puta mališanima da mogu da putuju. Zahvaljujem se našem humanitarcu velikom Miodragu Radovanoviću Miju iz Kamenice, što je uspeo da realizuje još jedno putovanje za mališane iz opštine Leposavić sa Kosova i Metohije, a na kraju najviše se možda i zahvaljujemo roditeljima koji su imali poverenja da puste decu da putuju sa nama. Danas putuje 47 dece. Mislim da će da nam bude lepo, da će da se družimo, to će da bude jedna lepa uspomena koju će deca da ponesu sa sobom, a i mi.